Odmah kad je krenula ta priča sa izbeglicama i migrantima kod nas, meni je bilo prvo neverovatno iz dva razloga da se uopšte pojavila ksenofobija. Prvi razlog je empatija, drugi logika. Mi smo narod koji znamo šta je izbeglička muka i šta je ići trbukom za kruhom. Te hajke preko društvenih mreža ili one patrole kad su presretali migrante ili onaj kad je upao kolima u kamp. Da imamo i vozače gradskog prevoza, strance, prave nam zgrade, isto stranci. Jedino se treba čuvati recimo kad neki medij zbog nekog klika pojača neku vest, da se krene hajka. Mislim da to treba izbegavati, pogotovo te hajke sa društvenih mreža. Evo, ja sam probao da osvetlim tu temu, jer tu ima puno i licemerja i neznanja i manipulacije propagandom i lažnim vestima i onda krene panika. Ali edukacijom, informisanjem možemo se izboriti sa tim. Potrebno je još i mediji, država i svi mi da uključimo mozak i tako ćemo se boriti protiv toga. Kad se ljudi malo više informišu, to će prestati jednostavno da bude problem.